Dobar dan, kako ide prodaja? Nije nešto, ali dobro je. Dobro, dakle ste vi? Od Paraćina. Dobro, kako je paprika u Paraćinu? Pa to se vidi kako je izloženo, sam mnogo propada od ove kiše, užasno, grozno je, ali šta je tu je. A kakva je cena ovoga puta na Ranđelovačkoj pijaci? Ništa nije promenjeno, isto kao što je bilo, tako je i dalje. Koliko? 120, 150 i 180 na biranje. A na Gajbicu? Ja ne prodajem na Gajbicu, ja iz Gajbice ovdje i moje mušterije biraju za njihovu dušu i tako. Koliko su cene skočile u odnosu na prethodnu godinu? Ništa nisu, to je sve isto kao prošle godine. Baš ništa nije skočilo. Znači sprema se ipak zimnica? Pa zima je dugačka, normalno. S obzirom da gajite papriku, kažite nam neki lep recept za ostavljanje paprike. Pa onda ću 3 dana da dajem recept, ako kažem. Imam 10 vrste spremanja ajvara, ali moji ne jedu jedan makedonski lokum, odnosno to je ajvar. Znači 12 kg paprike sveže, oprane, očišćene i ispečene. Ali se ne melje, nego se cepka na kajševe. Onaj soft se ne baca. A u drugoj šerpi se stavi liter vrelog ulja, 300 g šećera, 300 g vinskog sirćeta i 2 šake soli. Kad to zavri, onda se ona paprika cepkana s onim saftom prelije i sačeka se da izbaci ključ. Kad izbaci ključ, 45 minuta se kuva, u vrele teglje sipaš i od 10 kg paprika 8 teglja ajvara imate. I da li pripremate zimnicu ove godine i kakve ništa, su cene? Ništa, samo kupujemo što da jedemo. Skupo je za pravljenje zimnice? Pa kupim u prodavnici kad ti treba jedna teglica. I ovo te. Ne pravite domaću? Ne, pa pravila sam svake godine, ove godine nema. Pa vidi koliko ceni 250 dinara kilo paprike, 150 ono male, prčalje. Znači ove godine ste odustali od zimnice? Možda ću. Pa šta ću, vidi, sve je puno, a ne da niko. U Leskovcu ima i paprike, ima i paradajze, ima i ljupte, papričice, ima i šargarepe. Kakve su cene, koliko se prodaje vaša roba, da li ste zadovoljni? Pa, cene su skromne, vidite, i same cene od 80 do 150 paradajz prodajemo, šargarepu 80, papriku imamo od 40 do 180 u prvu klasu imamo. Leskovčani kao Leskovčani uvek su punom proizvodnjom, jaki proizvodjači. Najjači smo u Evropu, a ne u Srbiju. Kako je ova godina bila za poljoprivredne proizvodjače? Najloša godina je bila. U početku su bile suše, jake suše, gde je gorela i paprika, i posle pa kiša, jake kiše, počela paprika da truli, paradajz da truli, i samo se to vidi i po paradajzu, tako kao da je najloša godina bila, od sve godine dosta. Vi ste svake godine ovde u Aranđelovcu, a kakva je kupovna moć u ovom trenutku? Jeste, stalno sam tu, svake godine, bilo je, krenuli su ljudi da uzimaju, malo su se bunili zbog cenu, ali u početku ta cena nije bila, bilo je 100 dinara do 150 dinara paprika na kutiju, malo smo posle povećali poslove kiše, paprika je počela da truli, pa smo i podigli cenu malo, ne samo ovde, nego u celu Srbiju cena je krenula malo na gore, ali već se ljudi podmiruju, pa cena već i počinje da pada dole. Dobro, to je što se tiče paprike, što se tiče krastavčića, vidim da imate kornišone, kako se kreću cene? Krastavci u početku su bili 150-120 dinara, čim je zahladilo, na hladno vreme krastavci ne rastu, pa je cena otišla 250-200, pa čak traže po neki 300 dinara po kilogram, ali ovo toplo vreme sad počinja, krastavac na toplo vreme raste, tako da opet i to je, nadam se, ako je lepo vreme, cena opet da padne dole. Očekujete li pad i ostalih cena u narednim danima? Normalno, samo da je lepo vreme. Sve toplota, sunce traži, svaka biljka traži sunce, kao i žene što traže more. Skupo, mnogo je skupo, male su penzije, ne može da se ostane živo, računi su ogromni, sve je otišlo dođevalo. Šta kupujete? Šta ćete spremati? Pa evo, kupujem papriku, kupujem paradajz, kupus i to je to. Biće malo turšije, biće malo pečene paprike. Ono drugo će biti u trgovini, tegla po tegla.